Jutro se izbio požar u kući porodice van der Zajden u Staroj Pazovi. Sa nama je Tanja van der Zajden, požar je izbio u kuhinji. Da, u kuhinji je izbio i mislim da je izbio zato što su ovi električni aparati stajali uključeni u šteker, u struju, nisu radili naravno, ali očigledno da jedan od njih nije bio dovoljno ispravan. Ja pretpostavljam da je ovaj blender, pošto je ovo kuvalo za kafu potpuno novo, mislim da je onda od blendera sve to krenulo. I taj deo kuhinje je izgoreo. Imali smo sreće da se to nije u toku noći desilo, jer bi to onda bio stvarno problem. Ugušili bismo se u dimu i ovako je bilo jako puno dima. To je negde jutro spočelo i mi kad smo oko 8 sišli dole, bilo je sve donji sprat potpuno u dimu. Pozvali smo prvo hitnu pomoć greškom od vatrogasce. Zbunila sam se, oni su ljudi jako brzo došli. Umeđu vremena moj muž već ugasio požar i električne instalacije su izgorele, tako da nemamo sad struje u kući. Ali bit će dobro, živi smo. Rekli su nam da smo imali baš sreće. Niko od članova porodice van der Zajden u požaru nije povređen. Materijalna šteta na brižljivo uređenoj kući bit će procenjena. Električari će doći, sad ćemo otići u osiguravajuće da vidimo šta će oni moći da urade. I to i onda, znači, ribanje par dana, verovatno, dok se sve te naslage, jer to je i masno, sve grozno. Kuća je relativno nova. A ovo je četvrto leto. Pre 4 godine smo se uselili, da. Eto. Možda je tome doprinilo i ovo vlažno vreme i ovolika kiša nezapamćena u ovim krajima. Pa ne znam, možda meni jedino zvuči logično, možda je od grmljavine, možda to ima neke veze. Da. Kad caka non stop struja, ne znam stvar, a ovako, ne znam. U svakom slučaju, bilo je strašno.